je bez zajedničke odgovornosti i poštovanja zakona dugoročna stabilnost tržišta nije moguća, a mi ćemo o ovim merama govoriti i sa gostima redakcije u narednim minutima. Gosti redakcije su Miodrag Kapor, ekonomista, i profesor dr. Aleksandra Tomić, članica predsjedništva SNS-a. Dobro jutro. Hvala vam što ste došli u redakciju ovoga jutra. I preko video poziva u emisiju ovoga jutra uključujemo Danijela Đefrija, proizvođača mesa. Danijele, dobro jutro. Hvala što se uključujete u redakciju. Hvala i vama. Na sve ovo iz ugla ekonomije, gospodine Kapor, kako ocenjujete onda uticaj novih ekonomskih mera i na stabilnost tržišta i svakako na zaštitu potrošača? Da, dakle imamo jedan, da kažem koliko već traje to, neki nedelju dana, dakle malo je teško reći... Dati neku realnu ocenu. Da, realnu ocenu. To jeste bila politička odluka i generalno, pogotovo u tržišnim uslovima, intervencije države ipak nisu poželjne, da kažemo. Mislim, najbolje bi bilo kada bi institucije radile svoj posao, u ovom slučaju Komisija za zaštitu konkurencije, kao što je navela gospođa. Mi nismo imali neki veliki slučaj u poslednje vreme, taj je otvoren u oktobru mesecu. Ono što je najveći problem svega toga nije što nije slučaj zaključen, zato što je vrlo komplikovana procedura i vrlo je teško dokazati da postoji kartelski dogovor između ponuđača određenih usluga i roba na tržištu. Problem je taj što je jedan nedostatak komunikacije sa javnošću. I taj nedostatak komunikacije sa javnošću Komisije za zaštitu konkurencije otvara sumnje i zabrinutost. Dakle, to bi volili da vidimo, da se to češće dešava i da znaju, generalno da zna javnost šta se dešava po tom pitanju. Mi imamo na jedan slučaj u vezi sportskih patika, taj je bio slučaj. Ja se toga jedino sećam, koliko znam, drugi veliki slučaj se ne sećam. Tako je. Opet kažem, dakle, imamo primjere i u regionu kad je država intervenisala po pitanju nekih cena, nekih roba i usluga, ali to generalno treba da se zadrži na kratkoročnom periodu i da se vratimo tržištu zbog mnogo razloga. Mislim, nije cilj da mi ograničimo dolazak investicija pa i među veliko trgovinskim radnjama. Treba da ih ohrabrimo. Izvolite, dođite i dobro je što treba... Dobro, ali takva situacija je i bila sa jednim velikim trgovinskim lancem koji je ovde došao, ajde sada da ne imenujemo, mada u nekim ranijim emisijama i jesmo, koji je ovde došao upravo kako bi regulisao tržište, kako bi imali veću konkurenciju i kako bi se onda oni koji su se ovde već odomaćili malo na drugačiji način takmičili. Kad ono ispade da se taj lanac prilagodio ovim drugim lancima i podigao svoje cene. Pa, eto, to je to igra mačke i miša. Dakle, imamo sad komisiju, recimo, koja bi tu trebala da reaguje. Znači, trebamo dati određeni kapacitet toj komisiji. Dakle, ja sad neću da ulazim ipak u detalje, možda baš nisam toliko upućen, ali verujem da su malo podkapacitetni, da bi možda trebali imaju više ljudi, da bi imali više kapaciteta, da bi istraživali tako kompleksne slučajeve. Kao što ste vi naveli, to postoji sumnja da je to, postoji dokaz, to bi trebalo, je tako, u pravnoj državi da to već bude regulisano. Tako da bi to volao. A ne da vidimo intervenciju bilo koga pa izvršne vlasti u tome, osim nekim kratkoročnim periodima velike krize i da budu striktno targetirani kad najsiromašnijim grupama građana. Recimo u ovom slučaju, recimo ja ne volim činjenicu da je toliki broj artikala obuhvaćen. Znači na 1000 artikala. Redu je da imamo neki manji broj artikala koji domaćinstva često upotrebljavaju i da se recimo možda vaučerima pomognu ljudi koji su najmanje tako platežno sposobni. Recimo, jedna dobra primjena predlog u stvari o ekonomskih mera je recimo subvencionisanje drva na ogrev. Jer uglavnom siromašniji građani koriste drva na ogrev, uglavnom oni to koriste tokom zimskih mjeseci kada je velika opterećenost elektroenergetske mreže i kada su najveći gubici na elektroenergetskoj mreži. Dakle, tom subvencijom ne samo da omogućava siromašnim grupama građana da prođu zimu, nego i smanjuju gubitke na mreži i samim time i tu se doprinosi ušteda. To je prepoznato napokon kao problem i ja to podržavam. Jer ovo sve što ste rekli treba zapravo da bude norma i treba da bude pravilo, ali izgleda da nije uvek. Sad, gospodine Kapor, kada govorimo opet o maržama, kako vi tumačite ovo saopštenje koje je stiglo od Deleza i koliko su uopšte realne marže na tržištu? Da li tu onda zapravo kada pogledamo realnu situaciju, kada uporedimo sa drugim evropskim zemljama, da li trgovinski lanci stvarno imaju prostora za dodatno sniženje cena? To je pitanje od $1 miliona, mislim. To bi trebala komisija da utvrdi, mislim. Kako vam kažem, potpuno je legitimno da bilo koja kompanija maksimizuje svoj profit. Mislim, da budemo realni. Oni ne rade da bi se dopali ne znam kome. Ako oni mogu da povise svoj profit, oni će to uraditi. I to je prirodno. Ako im lokalno tržište to omogući, oni će to uraditi. Neki će čak pokušati da prekršiti zakon. I to je, po znacima navoda, normalno, nažalost.
Ako me razumete, mislim, postoji rupa u oni zakonu, iskoristit će se. Imaju obavezu prema svojim deoničarima, na kraju godine se podvuče crta i koliko sam dobar i to je to. To radi i Apple kompanija, to radi najveća kompanija na svetu. Znate, mislim, sad da ne govorimo šta rade sa svojim poreskim rajevima, te velike kompanije, farmaceutskih kuća i tako dalje, po velikim, a neće u Srbiji. Tako je to normalno. I, znači, ja samo očekujem da institucionalni okvir jednog društva, osim u Srbiji, da tu maržu ograniči na nivo koji je zakonom predviđen. I to je to. Ali, opet kažem, da tu treba budemo obazrivi, zato što je cilj bilo kog društva da privlači ljude sa investicijama, domaćim i stranim. Znate? A ne da igramo policajca koji će na bilo koju naznaku da ih ograniči u tome. Dakle, moramo da budemo oprezni s jedne i s druge strane. Dobro, ali šta mi kao potrošači onda možemo da uradimo, pošto, evo, kao što ste rekli, dakle, trgovinski lanci imaju interes da zarade i ako osete takvo tržište i takvu mogućnost, oni će to i učiniti. Šta smo onda mi kao potrošači loše radili ili da li možemo nešto drugačije da uradimo da ih ne navikavamo na to da toliko zarađuju od nas? Onaj bojkot, na primjer, koji je bio, da li je on dao nekog efekta? Pa dobro, on može da doprinese, naravno. Svakako može da doprinese, a opet zavisi opet i u kom kraju. Recimo, ako vi u nekoj sredini nemate mnogo konkurencije, imate jednog veliki supermarket i vi se morate da putujete ne znam koliko kilometara da biste, jel tako, bojkotovali taj lanac, to nije izvodljivo. U velikim gradovima, kao što je Beograd, Novi Sad, to je moguće. Može se naći alternativa, može. Da. I ima naznaka, naravno, pogotovo, recimo, u zapadnoevropskim državama ili Sjedinjenim državama, recimo, da su ti bojkoti doprineli da neke odluke ti veliki lanci povuku. Ali to je zbog toga što je tamo mreža dosta razgranata, imate internet kupovinu koja je rasprostranjena i tako dalje, tako da ta distanca se smanjuje, tako značaj smanjuje. Ali, kako kažem, imate vi udruženje potrošača koje možda zloupotrebljavaju svoju drugu. Znači, ne mogu ja. Imate, naravno, mislim, imate razne lobističke interese, imate možda i kreiranje nekih organizacija sa ciljem da bi unizili reputaciju nekog velikog lanca. Znači, ne treba automatski da kažemo, aha, ovi se bore za zaštitu potrošača. Ne mora da znači. Ne kažemo u našem konkretnom slučaju, nego samo ne treba automatski da... Uzimamo sve zdravo za gotovo, da, dobro. Tako, uđem da kupim, ne znam, hleb koji je koštao 100, pa je sad 90. Ne vidim tih 10 dinara, znate, kao neku značajnu. Verovatno jeste kad kupujete na veliko. Ali ja živim sama. Ne bih znao da vam kažem, zato što sam samo hleb i mleko, nisam neku veću količinu pa da mogu da osetim. Da, kako komentarišete evo ove stavove i odgovore koje smo čuli? Pa mislim, to su prirodni odgovori. Mislim, obični građani ne vodi računa kakva je monetarna politika, kakva je fiskalna politika, on gleda kakve su cene u prodavnicama I dobro, što kažu, ovako kad se na manje kupuje, nije to toliko da se oseti onda. Znate kako, zavisni koliko su primanja. Onima većini građana, nažalost, nisu tolika primanja da to ne osete. Vrlo je bitno kolika je cena i običnog i dalje hleba i mleka, nego da ne. Potrošačka korpa nije samo hleb i mleko. Ne, dobro, zato i pričamo i šire. Ovo su negde najčešći odgovori koje smo imali prilike. Ali bitna stvar, kažemo, govorim dosta o inflaciji, recimo tako. To je stvari, cijela priča je pokrenuta inflacije. Zbog u suštini, da. A to jeste stvar monetarne politike jednog društva, mislim, i pre svega Narodne banke Srbije. I vi ne možete da targetirate inflaciju u Srbiji ako istovremeno držite fiksni kurs vaše valute. A to je ono što radi Narodna banka Srbije. Mislim, mi imamo taj fiksni kurs koji je godinama već. I on ima neke svoje prednosti. Međutim, mana je taj što vi ne možete da utičete na inflaciju kao što bi mogli da je on fluktualni takozvani kurs. Drugim rečima, da ulazim sad mnogo detalja, ako vi povisite referentnu kamatnu stopu, vi privlačite novac iz inostranstva, time povećavate novčanu masu i samim tim povećavate inflaciju. I tako dalje. I nažalost to imamo. Ja bih volao da vidim taj fluktualni, taj devizni kurs, je tako? To će u nekom momentu možda da snizi čak i plate u odnosu po pitanju evra, ali će povećati domaću konkurentnost. Hoću da kažem da trenutna monetarna politika preferira strane proizvođače i preferira uvoznike, a ne izvoznike iz Srbije. I ja bih volio da tu vidim promenu i da onda ne vidimo intervencionizam na tržištu zbog inflacije koje je prouzrokovane možda ne baš optimalno monetarnom politikom. Dobro, ovo sada